sad ovaj život smisla? Radeći samo i sebi oduzeti život nego sravno živeti. Gospođice, šta to radite? Niste valjda kukavica. Tako lepo biće ne može biti predano na milost i nemilost sudbini. Ne! To se ne može dogoditi. Biću uz vas, gde god. Prolazio sam tako ulicom slučajno i uvideh. Ispala na fotografiju. To je slika iz mlađeg dana. Čuvat ću je! Neka to bude moja majlija. Ko je ovo bio? Neko koga sanjam još pre nezgode. Cijelo moje detinjstvo. Bilo je to strašno. Ležao sam i kod kući i u bolnici. Jedva sam živu glavu izvukao. Ali na svu sreću imao sam veliku podršku. Moju majku. Bila je uz mene i dan i noć. Ali nažalost ostale su posljedice. Bio sam korektan, samo vaša sestričina nije. Gde je ona? Šta ti znaš? Ne znam. Kako ti ne znaš gde je? Šta se desilo? Anđelka nije bila nevina. Zar moja Anđelka? Nemoguće. Kako je mogla? Toliko sam muškara da mogu da ocenim istinu. Uostalom, sama je to priznala. I s kim je to učinila i koliko ih je bilo. Ali vi najbolje znate. Ali ja ništa ne znam. Teto, Anđel, sve znamo na sve, kući. Koliko sam noći proplakala, ko me je ponizio. A volala sam, Gojko je umro. To je bio prvi jedini muškarac. Hajde sedi. Šta ćete sada vas dvoje? Ako to ne prisada na pomirenje, idemo unutrašnjost. I kako ćeš samo u belom svijetu. Kao svi, teto, snaći ću se. Neću doći danas na ručku. Treba da pregledam Milana. Rekao si da će danas ići sa signom utakmicu. Znaš koliko volim. Idite sami. Baš da sam nervozan. Svu noć ne bude sad odsvirao gitaru. Čuj, bolan, jesam ja lud. Ali tek ću da poludim. Muzičar sam, sviram dušom. A ko si ti? Siti trgovac. Samo gledaš pari žene. Nego, ostavno mi došla Anđelka. Bože, kada sam videla Sad sam postao sudnju postao. Mariće. Sve imam. Kako sam bila luda Ne da za sam njih. i nesrećan čovek. A Toma, šteta. Otkud vi ovdje? Tražio sam Lebešta iz Beograda. Nisam više mogao da izdržim. Toliko žena je zvonilo na vrat, zvalo telefonom.
Ostavljalo donji veš pred vratima adresa. Čak sam i u sandučetu našao kartu za pozorište. Ne, dovoljan sam sam sebi. Srbijan Četvrković, zašto ste došli? Kako to ste vi? Zar niste davno umrli? Tomo, to je on! Prvi jedini ko me upropastio! Znači tako, vi ste taj ženskar, manguj, zavodnik. Iskoristite za jednu noć, ostavite pismo i umrete. Volim svoju ženu. Ma kome ti to? Na licmenima neke. Ona je od uvijek bila moja. Misliš da si Spider-Man? Avatar? Pepa Pras? Pa ja to nađem! Vidi, ovi se tuku. Odakle ispane ovaj Marić? Tražio sam ga po svim novinama, internetu, po svim televizijama, sumnjujući njegovu smrt. A i taj njen bivši, sad ću ti naliste na klipane recimo. Anđelka je ušla u moj život, a pjesma je otišla mala bijena bespuća. A moj ne, mlad, lep, obrazan, pravi, možda šumaker, a nikako da se ožene. Stalno nosi neku sliku sa sobom i tilji. Našla mu ja i bogati u lecu, ali beže izbjegava me. Kako li naša Anđelića? Ima li koga? Radi kao pravnica po stari. Zar je promijenila i dušu i karaktera koju je izgubila čelnost? I ona stalno gleda neke slike i samo pominje nekog vozača. Evo! Večeras se sve mora rešiti. Večeras mi gledate kao dramski glumac. Volite li pozorište? Ništa i nikoga ja ne volim, sem vas. Sve znam o vama i strašno sam nervozan. Ne! Idite odavde! Ne volim vas! To vaša posljednja reč? Da! Ne volim vas i dosta mi ove komedija! Nećeš mi drugo koje voleti. Ostavi čovjek da leži. Život je tamo. Kako si javiš moja draga? Oh, Nenadu! Pa to si ti. Ti si bio cijelo moje djetinjstvo i sve si cijelo moj život. Ti si bila moje djetinjstvo. Moj smeh, moj nebo, ceo život moj. Samo nikada nisam imao hrabrosti to da ti priznam. O, Anđelka. Visoko je, šta segom je nebo, a odlično zna da ne ume da leti. A moj Nenad ne zna za drugo nebo, osim njenog kišova. Ne jede, ne pije, zaboravlja da diše, ne znam od čega živi. Kad čovjek celog života voli samo jednu ženu, sa njom se rađa i sa njom umire. Sad imamo one tekstove, literature radove. To je sad imamo.